Pojedini liftovi u niškim zgradama stari su i po nekoliko godina, ali staro izgleda da ne znači i loše. Velikih kvarova nema, a o liftovima se sve više vodi računa, tvrde Nišlije. Dodaju da se retko dešava da se kao ranije neko zaglavi i da zbog toga moraju peške na posljednji sprat zgrade. Napominju da su u većini višespratnica liftovi renovirani. Za 43 godine nijednom se nisam zaglavila. Treba pravilno rukovati. Stari lift, ali mi smo promenili taj lift pre 2 godine i nemamo problema. Mi živimo u novoj zgradi i situacija je dobra. Kako funkcionišu liftovi kod vas? Super, super. Ja sam gore na trošarinu, mnogo dobro radi. Pa kad kako? Što to znači? Pa tako, nekad dobro, nekad loše, ali sve je svemu dobro. Ne mari. Dobro, odlično. 3 lifta ima. Da je bezbednost liftova na zadovoljavajućem nivou, tvrde i u sektoru za infrastrukturu kvaliteta Ministarstva privrede Srbije. Bezbednost je na solidnom nivou, mogu da kažem, s obzirom na podatak da su liftovi dosta stari. Imamo odgovarajuća tela koja vrše preglede liftova u upotrebi, znači onih liftova starih koji se već koriste. Također imamo imenovana tela koja vrše odgovarajuća ocenjivanje usaglašenosti kada se stavljaju novi liftovi na tržište, odnosno upotrebu u Republici Srbiji. Većoj bezbednosti trebalo bi da doprinesu i dopune pravilnika iz oblasti bezbednosti liftova. Pravilnik propisuje nove obaveze i zahteve za proizvođače, instalatere i one koji održavaju liftove. Zahtevi se odnose pre svega na tehničke karakteristike samih liftova. Dakle, s obzirom da je lift složena konstrukcija, mi kod nas u Srbiji nemamo proizvođače liftova, imamo proizvođače određenih komponenti. Svaka komponenta koja se ugrađuje u taj lift mora biti bezbedna, dakle sa i u smislu mehaničke, da kažemo, bezbednosti, u smislu tehničke bezbednosti, u smislu protivpožarne zaštite i svih ostalih aspekata bezbednosti. Novi pravilnik iz oblasti bezbednosti liftova trebalo bi da počne da se primenjuje početkom naredne godine.